Kada je požar progutao sve što je Nenad Davidović izgradio na svojoj farmi, ovaj mladi poljoprivrednik iz sela Lipe kod Smedereva našao se pred najvećim izazovom u životu. Hala za stoku, zalihe hrane i većina objekata nestali su u plamenu, ali ne i njegova rešenost da nastavi dalje. Uglavnom, to je što je ostalo od ovih zgrada, to sad rušimo. Za jedno sat vremena dolazi bager da to završi, pošto nije bio čovjek tu, i tako da mi smo završili posle s tom zgradom od požara. Šta je sve ovde stradalo Pa za one koji nisu videli? Pomoćna zgrada gde je deda živeo, znači štala sa alatom, ja pričam opet, mada svi već znaju dosta, ali ne veze. Pomoćna zgrada sa alatom, deteljina, kukuruz, štala, svinjac, znači sve, bukvalno sve to što je bilo na imanju, sve otišlo. Danas, nekoliko meseci kasnije, Nenad stoji ponosno na svojoj obnovljenoj farmi, koju je uz mnogo truda i pomoći dobrih ljudi uspeo da izgradi iznova. Od DR Habija, ovim putem ga pozdravljam, hvala mu mnogo. Dobio sam tamo jednu ralicu, nju sad ne vidite, ali ta sjadica je od njega. Ima jedna prskalica iza Fergusona, možda se vidi, možda ne. Nju sam dobio od jednog dečka iz Zmajeva i njega pozdravljam puno ovim putem. I ovo sam dobio od Ivana iz Hrvatske, ovu prskalicu, 660 litra, 12 metara grane, što je malo veća za Fergu, ali mi se nadamo neku kupovini nekog novog traktora, nekog malo većeg, i onda ćemo tamo sa njim da prskamo. Prikulica je moja standardna, ja sam nju sredio. A ovo je objekat koji si napravio? Da, ovo je objekat za svinje, ovo je neka mini hala, tu mi znači stoji hrana, kao što vidiš, silos s hranom. I sad trenutno služi kao garaža da mi ne kisne prikolice i mašine, a inače planiram tu da za hranu, za sve, za stoku da bude. Dok ovde ne uradim halu, ovde planiram da uradim halu kad bude bilo, znači da za mašine tu parkiram. Da, ima mesta sasvim. Ima mesta, da, samo planiram da to nabijemo, znači šut, izbetoniram i onda ću da dignem halu i da tu budu mašine. Ajmo ovamo da vidimo svinje. Koliko imaš krmača? 6 krmača trenutno, velikih, i imamo ove za nazimice, pa svi ću vidiš. Ej, što su ti te, to sam ostavio za nazimice. To su buduće majke. Buduće, da, i imaš i ovde sa ove strane isto. Jela. Pa radim stočarstvom i poljoprivredom od svoje, sad ne znam koliko sam imao, 13-14 godina, 7. 8. razred u osnovnoj školi, tad sam počeo. Tad sam počeo sve to da radim, sam. Kako, sam si rešio tako? Sam, baba mi je kupila prvo prase, žensko, neko crno, i tako sam počeo i nikad nisam ostao. A poljoprivredu, moje su njive bile pod kirijom, ja sam ih sam vratio i tako sam počeo da radim zemlju i još sad ja uzimam pod kiriju da radim i tako da... Koliko imaš zemlje sada? Sad radim oko 4,5 hektara ukupno. Je li to dovoljno za ovu proizvodnju? Pa malo je sad knap, ali tražim još da proširim zemlju. Teško je sada da se dođe do zemlje ovde kod nas barem. Zbog ovih velikih proizvođača i onda ne mogu dođem na red nikako. Ali nadam se nešto da nađem bar nekih hektar, 2, da proširim proizvodnju hrane, da bi imao dovoljno za ove krmače. Ali teško raditi u svinjarstvu ovih dana? Pa, jeste, malo skupa je hrana, skupi su ovi premiksi, a prasići i nemaju sad trenutno neku veliku cenu zato. Ali ja se ne dam, borim se, plan mi je od toga da živim, da farma napreduje i tako. Znači trenutno koliko imaš krmača, koliko prasadi? Pa krmača imam 6, imam 13 prasića ovih, da kažem, ove za nazimice, i imam 30-ak prasića, imam 3 legla po ne znam koliko. Ukupno ima oko 30. Aha. Kad su se one oprasile? Pa ima 2 nedelje. I šta planiraš sa njima? Pa za 2 nedelje, kad napune mesec dana, prodajem ih na komad. I to je to. Neću da ih hranim, pošto nemam trenutno ovde mesta da bi ih ja sad tovio da stignu do 25 kila. Dok ne uradim onaj stari svinjac, mnogi već znaju kako izgleda, znači dok ne uradim krov i to, tamo ima mesta, pa ću moći tamo posle da tovim prasići. Sad, pošto mi se u kadru vidi tamo da piše Boris, ko je Boris? Brat. Potpisao se remek delo kad smo završili svinjac. Kaže, idi vidi kako sam se potpisao. Svinje ste inače napravili uz pomoć donacija koje ste dobili? Pa ne, ja sam počeo već sam da radim i ja sam ga samo završio uz pomoć donacija. Znači krov i još tu neke sitnice sam uradio od tih para, a ja sam zidove već uzidao od svojih para, ja sam to već uložio i dole uradio betone i to je, znači ja sam krov odradio donacija i još tu neke sitnice pozavršao. Evo, kupio sam ovo od donacija, ta prasilišta, okrištenja, da, to je od donacija isto, krov i tako te neke sitnice. Da kažem, pola donacije, pola sam ja, ali da nije bilo tih donacija ne bi ga završio sigurno.
a ne bi imao gdje da stavim svinje. Kao što vidiš, veliki broj svinja. Je li ti sad nešto potrebno još da bi mogao da staneš kompletno na svoje noge? Pa što se tiče objekta, imam još vodu da uradim, da spojim pojilice, znači da oni sami piju i to, a što se tiče ovako mehanizacije, potreban mi je jedan veći traktor i treba mi ta zemlja da nađem negdje zemlju, znači da mogu da radim, da bi imao dovoljno hrane, da ne bi kupovao još. Lakše mi je da ja radim sam. Je li teško inače u svinjarstvu raditi? Kako si se baš za to odlučio? Pa volim životinje, a nekako me te svinje privukle još kad sam bio klinac, od uvijek sam volio da imam neko prase, ovo ono. I eto, tako sam to odlučio, rekao ja ću da radim svinjarstvo, stočarstvo, da radim i... Koje su rase svinje? Veliki Yorkshire. Svi? Svi. Čista rasa, nemam trenutno ništa. Imam jedno ovo, pokazat ću ti sad, ajde, ako hoćeš da snimiš. Može. To sam kupio devojci prase, ono je jedini izrod u farmi. To je neka mešavina, evo ga, Hampshire ovaj, vidiš. Hampshire, bio to je nešto, to je od moje devojke prase, to je jedini izrod. A ovo su sve čistokrvni. Muško ili žensko? Ženski, sve to za Žensko priplod. sve, a, Ovo je njeno. A to je njen priplod? Njen priplodni materijal, što se oprasi i to će ja proda za nju i to je to. Ovo je nerast. A to je dečko od devojaka? Dečko od devojaka, ali on slabo nešto jede jer non stop juri za devojkama i zato je mršav. Da ne misle ljudi da ga ne hranim. Da, ima da jede. Ma ima, nego neće. Ali ima puno i devojaka. Ima sad kad budu stigle. A da, kupio sam još jednog nerasta, treba da idem večera za njega isto. Vidiš kakvi su. Kako su lepotice i ove i ove. Hoćeš i od ovih nešto ostaviti ili ovo? A neću, nemam uslove. Nemam uslove trenutno. Imaću 20 komada, znaš. A da, to je već... Ali ako rešim da širim još, u aprilu mi se prase ove 3, one su sve suprasne. Te 3 su sve suprasne, od njih mogu da ostavim u aprilu ako budem teo još da širim. A do tad ćemo da razmislimo. Kako je interesovanje od ljudi, inače, kupuju prasad? To ima. Gde prodaješ obično? Pa tu imam čoveka, imam dogovor sa njim u selu, on otkupio od mene kad prodajem ovako male na komad. A kad je na 25 kila, kako da kažem, stavim oglas ili nešto, uglavnom ode. Nisam do sad imao nekih, da kažem, velikih problema s prodajom, ali nisam imao neke ni velike količine. Sad vidjet ćemo, tek sad širim proizvodnju pa ćemo da vidim kad budem imao 30, 40, 50 prasa. Koje su sad cene, koliko plaćaju prasad? 5.000 bila zadnja cena, 5,5 na komad, a 450, 500 dinara su ovi do 25 kila. Bar tako kažu, ne znam sad koliko je tačno. Iako su uslovi daleko od idealnih, Nenadova nova farma predstavlja simbol upornosti i vere u bolje sutra. Da nije bilo dobrih ljudi ne bih uspeo, kaže Nenad. Sada je na meni da ovo održim i unapredim. Sa nadom da će njegova priča motivisati i druge mlade poljoprivrednike da ne odustanu od svojih snova, pozdravljamo vas iz Smedereva.